se nešto gadno desilo. Find help. Šta mi se desilo sa Amandom i sa Taylorom? Šta je ovo? A, da skinemo delo. Okej. Dobro. Hello? Ima li koga? Mogu ja ovdje nešto da skeniram, da vidim? O, da. Use registration point to manually save. Aha. Znači, ajno ga tamo save. Okej. Hoćemo da snimimo, a? Okej, yes. Inače, slušao sam nekog lika koji je radio review. Šta je ovo? Compound B. A da, mi ćemo moći da pravimo neke stvari, da, da. Slušao sam nekog lika koji je rekao bukvalno, on je igrao na hardu i rekao bukvalno, poginuo sam na stotine puta. I kaže, morate da pazite gde snimate, jer možete vrlo lako da se zeznete da snimite i posle toga odmah da upadnete u neku situaciju iz koje praktično nema izlaska. Okej, dobro, a gde ja sad treba da idem ovde, a? Ima li koga? What? Šta se ovdje izdešavalo? Sevastopol stability compromised. Proceed to the nearest Marshall checkpoint and stand by while orbital stabilizers realign. A, sad sam napravio samo krug, okej, okej, okej. Ima li neko trčanje, nešto? A, sa levim stikom, okej. A desni stik je da čučnemo. A, znate li šta je... Ček, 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 ček. A ne, zezda sam se. Ništa, zaboravite. Shit. Baš tako. A, mislim da ovdje nećemo moći da prođemo. Okej, okej. Idemo, idemo ovim sigurnim putem. Ej, ko je ugasio svetlo? A, da. Mislim da ovdje nećemo moći. Okej. Kako je dobro urađeno. Pogledajte svetlo, dinamičko svetlo. Kako se vidi ova prašina. Dim. Aha, evo ga izlaz ovdje. A praktično smo sad pretpostavljam da... Employees launch. Employees only. Samo za zaposlene. Okej. Hajde da vidimo terminal. Sevastolink, pogledaj ovo. Folder corrupted. Jao, pa ova stanica je u stvari pripremana za gašenje, odnosno... Da, da, da. Means regards to your contracts and next placement. Aha, praktično planirano je da se stanica ugasi, da se stavi van upotrebe.
Dobro. Folder corrupted. Dobro. Znači, šta je ovo? Senzor. D-pad za sada još ništa ne funkcioniše. Evo vidi ovo. Da je zatvoreno. Zašto mislim da će ovde sad nešto da eksplodira? Gde sam sad pao? Ovde je malo mračno, a? Flare. To, a kako koristim flare? Hold B to open radial inventory. Use LS. Znači to je to. Aj, aj. LT je aim. RT je throw. E, a čekaj. A, odavde sam ja pao. Dobro, s obzirom da smo još manje više u tutorialu, ne verujem da ćemo imati neku frku, bar za sada. Vidjet ćemo. Znači, drugari, ovde će biti dosta istraživanja. Zašto mi ovo služi, da mi je znati? E, a vidiš? Ajde da se vratim ovu, da nadam se da će mi flare trajati još neko vreme. Hoću da pogledam šta ima ovde. A vidiš, mi možemo i ovuda da prođemo. A šta je onda gore, majke ti? Ajde da pogledam ovde. Cap, scrap, bonding. A ovde je bilo samo da pokupimo ove stvari, ovde više ne možemo. A ovo mi izgleda kao barikada. Pogledajte. O-o. Mislim da nam je flare skiknuo. Imam li ja još nešto? Nema. Ovuda. I kretanje je, mogu da vam kažem, poprilično realno odrađeno. Nema ono da klizite. Climb. Scraps. Muzika radi. Ja bih voleo kad bi dobio još jedan flare, ako je moguće. Izgleda nije moguće, dobro. Što mora da bude ovako mračno? Hello? Anyone here? Šta vi kažete, Džuđabajci, šta mislite, jel ima nekog ovde? Šta je ovo? Ovo je maketa stanice, rekao bih. Mislim da čujem telefon.
tomorrow no together future. Use the terminal, update your map. Aha! Znači tu ima i terminala za update-ovanje mape. Mislim ga ja promašio, izgleda da jesam. A nisam, on je ovde negde. Jest. Doesn't anything here work? Find a way to restore power to the shutter. Ah, šta je ovo? Ajde još jednom, pumpaj, pumpaj! O, izgleda da dolazi svetlo. Šta kaže terminal? Možemo li da saznamo nešto? Personal. A, vidi ovo. 0340. A, vidi, tu možemo da saznamo iz ovih... iz ovih mailova možemo da saznamo i neke interesantne stvari. Ovde pričaju neki likovi o nekom stešu. A, u nekom store roomu. The code is 0340. Don't worry, no one goes down to the terminal anymore. Aha. Aha, ovo isto se kapetan, odnosno pretpostavljam glavni i odgovorni na stanici podseća ovaj sve ovaj kako se stanica priprema za gašenje. Opa, tu imamo neki play. Harris, Turner, get back here now. We have a track somewhere in engineering. Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over. Wait up. Tu se nešto dešava. Oh, ček, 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 ček. Teo sam. Ček, nešto da pogledam. Izvinjavam se sad dok malo ne... Mislim da sam upalio sad sve što sam mogao da upalim. Ajde mi snimimo. Jep. Ja sam malo oštećen. Health. Ali gde je store room, čoveče? Security. Fuck. On mi se liči na neke barikade. Šta je ovo ovde? Gate. E, vidi ovo. Šta je ovo ovde? Gate B. Okej. Da, ovo je maketa stanice. Huh. Samo još kad bi saznao sad da je store room. Security checkpoint. Šta ovde kaže security checkpoint? Hajde, pretpostavljamo da je ovde negde napred. Aj joj.
ćemo ovuda. S tim što pretpostavljam da ćemo ovde da čučnemo. Da ćemo jedino tako proći, da. Prvo da vam kažem, ujedno sam i uzbuđen, a i već mi malo radi guza ko meduza. What the hell happened here? Baggage claim, gift shop, elevators. Da li je moguće da sam negde 100 roomsove propustio? Da, ovo je bila velika stanica. Čekajte samo da pogledam. Jeez, do you know that I had hidden it in one of the storerooms? U jednoj od ostava je sakrio neki stash. Odnosno, sakrila Ana. Pa onda pretpostavljam da je to... Sve smo ovde obišli. Jedino ovde napred. E, vidi ovo, medkit, blueprint collected. You have found a blueprint, use B to access the crafting menu and construct it from collected components. Vidi, vidi, medkit, press left button to build. Ojoj, šta ovde ima? Ojoj. Aha, ovo su komponente potrebne. A, jasno. Okej, sad imam jedan medkit. Evo, držim ga u ruci ovde, ako vidite, dole, s desne strane. Call to active. Uf, a, sad sam se zalečio, okej. Nemam više medkitova. Iju, kako je dobro. Ja sam povećao malo brightness, ali vidjet ćemo kako će to izgledati. Ali ovde nešto radi. Vidjet ćemo kako će izgledati. YouTube uvek zamrači malo. E, door locked. A, treba mi LED lampa da bi ovo otvorio. Nikako drugačije ne može. Baggage claim. Ovo je zatvoreno. Jao, ljudi, prvo da vam kažem, evo već pola dva je ujutru, ja sutra ustajem da radim, odnosno već danas ustajem da radim, a vi ćete ovo gledati već ujutru, ja se nadam do 10 sati da ću uploadovati, tako mi se igra, ali... Bojim se da ćemo ovde morati da završim ovde, ne mogu da prođem. A ovde je zatvoreno, a? O, da. Znači, moramo negde da pronađemo LED lampu. Zar ja ne mogu ovde da prođem? Ne mogu. Atmosfera je definitivno na nivou. Počeo sam vam pričati još tamo negde na početku serije. Čitao sam par review-ova. Neki je hvale, neki je kude, ali ovo je survival horror, ovo je alien, ovo je kultna stvar.
većina vas se nini rodila. 79. nije bilo u planu, to sam u stvari hteo da kažem, 79. godine. Ako volite SF, ako volite horor, pogledajte. A ovo je brod s kojim sam stigao. Moram nekako da ih kontaktiram. Oh, shit. Neko zatvara šatere na prozoru. Super. Mračno ovde. Ček. Mali ovde nešto. Come on, please give me something. Moramo pretraživati. Gde mi se čini da su ova vrata otvorena, vidite kako se vidi ono zeleno tamo na vratima, ali ja ovde ne mogu nigde proći. O, škripa metala. Ovo malo podsjeća na Dead Space. Jeste igrali Dead Space? Keca. Kakva je to igra? Ok, pretpostavljam da je ovo... Da, pokvareno, a? Restore power. Restore power, to je lakše reći nego uraditi. Okej. Flare, pa to. Evo ga. Ajmo. Samo se plašim šta ćemo vidjeti kad upalimo svetlo. Sorry. Možda nećemo upaliti svetlo. A, hoćemo. No signal. Ne rade igrice. Jel radi sad ovde nešto? Ne? Oooo, da. Hello? Možda bi trebalo da upalim flare, ali neću. Ok, ovdje imamo da snimimo. E, šta je ovo? Ruia Jones, today's update. After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol. But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd. A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal. Feels like we're on our own now. Ovde je došlo do nekog nereda na stanici. Šta? Izgleda zbog toga što su hteli da ugase, zatvore stanicu. Okej, ajmo terminal da vidimo. 0345 je bila ona šifra.
izgleda su ono, pošto je ovo bila tranzitna stanica, ljudi su dolazili, prolazili, odlazili, putnici i tako dalje i tako dalje. Međutim, izgleda da je opao promet, ovo je neki vlasnik radnje ovde na stanici koji je saopštava nekoj Zoji da neće se više vraćati na stanicu. Ne, kaže neću te više trebati sledeće nedelje, ono praktično je daje otkaz verovatno radnica u njegovoj radnji. Niko više ne dolazi i ne prolazi kroz stanicu, ne mogu više ono da plaćam kredit, bla bla bla. Ej, ne, nisam pogledao, još uvek se navikavam na kontrole, izvinite. Tall Space Flight Employees. Tu nema ni šipova više, brodova koji odlaze sa Sevastopolja. A, neki problem je nastao, okej. Ajde da vidim samo da li ovde nešto ima. Ovo mi je sumnjivo. Da. A, šta je ovo bilo? Aha, to smo već slušali.